Ozbiljne muke i problemi. Da. Gagi, bio si u realitiju, ok, bivša supruga, ali u ovom momentu, u ovom klipu nema veze taj deo. Sa ćerkom si bio u realitiju. Da. Da li ti bilo lakše kad si sa Lunom boravio tamo, pa kad krenu, na primjer, napadi na nju, jel ti bude lakše što si tu i ti fizički, što možeš da je odbraniš, da je uputiš, da je budeš, ne znam, ako treba rame za plakanje, šta već, ili ti je ipak bilo teže, jer primaš i udarce svoje i od svog deteta i uvek kad neko napadne tebe, napadne ti i preko deteta, ali zna da će to najviše da zaboli. Da li je roditeljima lakše da budu sa decom u reality ili kad su solo, bez deca? Pa lakše je kad su solo, mislim da kad ja nisam u reality kao roditelj. U ovom slučaju lakše, vjerojatno, sinu je vjerojatno lakše da može da gura priču tu kroz reality, ali vidiš, on je rekao da prekršuje obećanje da neće da pije. Tako da je mnogo lakše kada roditelj nije tu. Naravno, to je veliki pritisak i za njega i za roditelja. Tako da, ja koliko sam čuo, on je navodno trebao da bude izbačen. On je bio izbačen pa se vratio sa ocem. Da, sa ocem. To je bio uslov da se vrati zajedno. Teže mu je mnogo mu je teže, znači i tati, a i sinu. Tako da, ne znam šta bi mogu da kažem tu, ne znam šta bi mogu još to da kažem.